U nastavku najavljujemo Dečiju nedelju koja počinje 3. oktobra. Sa mnom u studiju ispred Prijatelja dece Srbije Iva Eraković. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Dobro jutro, hvala što ste nas pozvali. I slogan je, meni se jako dopao, šta detetu treba da raste do neba? Pa šta detetu treba? Mislim, to pitanje je vrlo kompleksno, ali hajde da krenemo nekim redom. A sem nekog ljubavi i razumevanja, taj propust nam deca nikad neće oprostiti, onda nam stvarno treba jedna društvena podrška. Znači, kroz obrazovni sistem, kroz sistem socijalne zaštite, kroz zdravstvenu zaštitu. Dakle, dete mora biti zaštićeno od nas, odraslih. I šta je sistemski važno da promenimo? Šta je nedostajuće? Dakle, svake godine postoji ova manifestacija i mi se ne bavimo samo kad je manifestacija decom, ali tad ukazujemo na one probleme koji su prisutni. Tako je, mi u stvari stalno pokušavamo da zagovaramo šta je važno promeniti, unaprediti, gde smo stigli i tako dalje. Ove godine, znači, važno je da kažem da je manifestacija pod pokroviteljstvom Ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Prirodno da je Dečija nedelja baš pod pokroviteljstvom ovog ministarstva. Pa kao što vidite, negde zapravo ova Dečija nedelja ima težu na podršku porodici. Jer znate, ako porodica nije funkcionalna, ako u porodici imamo ozbiljne probleme detetu... A porodica doživljava brojne promene? Apsolutno. Znači, mi smo u jednoj predugoj tranziciji. Mi to tako volimo da kažemo u Prijateljima dece Srbije. Predugoj tranziciji koja negde ipak najviše pogađa decu. Znači, podrška porodici ne može da bude nešto ad hoc, privremeno ili da gasi požar. Mora da bude konstantna i treba da se odnosi na prevenciju. I to je nešto na što mi u ovoj Dečijoj nedelji iz ekspertskog ugla skrećemo pažnju, naravno uključujući, kao što vidite, u sve programe decu svih uzrasta od predškolaca pa do kraja srednje škole. Da, i Dečija nedelja je zapravo manifestacija na koju pre svega treba da mi odrasli obratimo pažnju. Naravno, i deca, ali i iz drugog ugla. Hajde da najavite i ovu online kampanju vezanu upravo za, nacionalnu kampanju vezanu upravo za ovo od čega smo počeli, a to jeste slogan ovogodišnje Dečije nedelje, šta mi treba da raste do neba. Tako je, upravo da bi uključili svu decu na teritoriji Republike Srbije, a bit će to internacionalni konkurs, znamo iz ranijih iskustava, poslaće svi koji razumeju jezik kojim govorimo. Šta mi treba da rastem do neba? Znači, pozivamo zapravo svu decu da nam pošalju u bilo kojoj formi. Znači, može da bude fotografija, literarni rad, video snimak, mogu da je postave na bilo koju društvenu mrežu. Dovoljno je da im roditelji, vaspitači ili oni sami stave hashtag da rastem do neba i mi ćemo te sadržaje preuzeti i predstaviti javnosti. Mi uvek dobijemo jako važne inpute šta je zapravo to što decu muči, šta su njihovi stvarni problemi, pa tako recimo ove godine Đački parlament upravo na temu imam pravo da živim zdravo, jer su nam prošle godine srednjoškolci skrenuli pažnju da su jako zabrinuti budućnošću planete i da smatraju da je vazduh otrovan, da je voda zatrovana. Imali budućnosti. I to je sve ono što oni čuju, vide, dakle, deca nisu slepa na dešavanja oko nas, jel? Tako je, imali budućnosti za nas je bilo njihovo pitanje, tako da mi, znači, Dečija nedelja nije nešto sad se dešava jednom nedeljno, mi upravo pozivamo kao organizacija koja od 1936. u manifestaciju gura da svake godine ne zatvaramo Dečiju nedelju, ona samo služi da skrenemo više pažnju na potrebe dece, ali apsolutno je pogrešno ako smatramo da je to jedna nedelja u kojoj se bavimo decom, a da onda zaboravimo na njihove probleme. E sad, mislim da je veoma važno istaći i ovaj deo vašeg programa koji se zove Mostovi među generacijama. Apsolutno. Mi insistiramo da je međugeneracijska solidarnost neophodna svakoj generaciji i ako se u dečijem uzrastu međugeneracijska solidarnost prosto ne podstakne, to posle biva veliki problem. Ne radi se samo, vrlo često se misli da je to povezivanje dece sa starim stanovništvom. Ne, međugeneracijska solidarnost je upravo da kroz sve generacije imamo tu solidarnost koja nas povezuje. E sad, ako to kažem propustimo kod dece, kasno je. Ove godine zato je jedna vrlo zanimljiva, jedan novitet u programu Dečije nedelje, to će zapravo biti jedan podcast sa ekspertima,
roditeljstvo kroz generacije. I kako je, dakle, da li vi sad već imate iskustva i razgovarali ste i pripremajući taj program, kako je roditeljstvo kroz generacije? Šta se promenilo? Dakle, šta je to... A mnogo se toga promenja. Odlično pitanje. Roditelji su prilično zbunjeni. Znate, kad radimo s roditeljima, mi dosta radimo i sa roditeljima direktno, nije im lako. Ajde da budemo, često ih kritikujemo, ali zaista im nije lako. Zašto? Oni su zaglavljeni između ideje o nekom tradicionalnom vaspitanju i modernom vaspitanju. Drugi problem je da su stvarno zasuti gomilom informacija i onaj jedan noviji problem na koji ja volim da skrenem pažnju, to je da se zaista u ovom internet svetu pojavila gomila kvazi stručnjaka koji posebno na, ne znam sad, Facebooku, Instagramu zasipaju roditelje savjetima koji su vrlo pogrešni. Znači, na primer? Pa to su razne, kako bih vam rekla, razni roditelji, majke koji se promovišu kao stručnjaci za roditeljstvo, ali zaista to nisu. I onda daju gomilu nekih štetnih savjeta od ishrane, preko načina vaspitanja i tako dalje. Sad, roditelji kad su zasuti tolikim informacijama, oni zaista im je teško da proberu. Tako da ono što mi volimo da pozovemo ih, to je da se stvarno drže izvora stručnjački kad već se oslanjaju na znanja. Međutim, potrebno je da poslušaju neke svoje instinkte. Nije sasvim u redu zasuti se samo informacijama i onda zaboraviti da gledate u svoje dete. Šta to mom detetu zapravo potreba? Da li ćete se, evo, upravo, hajde, kad pričamo i o potrebama, ali i o pravima deteta, evo sada počinje manifestacija i Radost Evrope i doći će deca iz celog sveta i... Pričali smo dosta o tome i čini mi se da je i to negde uzburkalo javnost, ali i roditelje, i nastavnike, prava dece, pokušavamo, je li tako, da ih podignemo na određeni nivo. Sada, koliko tu dolazimo do odlaska iz krajnosti u krajnost? Roditelji sada imaju veća prava, čini se, i u tom školskom negde nastavnom sistemu nego što su imali ranije. Negde nekada postoji taj autoritet kada reč o profesorima, nastavnicima, njima je sada sve to oduzeto. Da li je to sad sve baš dobro koncipirano u odnosu na neka prošla vremena? Potpuno razumem pitanje i skroz je u metu, što bi se reklo. Da li ćete se i time negde baviti to? Vrlo je škakljivo, zato što je to jedan klizav teren. Prosto su ljudska prava nešto što se razvije. Tako i dečija. Mi smo ipak društvo, ajde da budemo iskreni, koje u tome je negde, nije baš predaleko odmaklo. Znači, mi još uvek ideje uopšte prihvatanja prava razumemo na jedan način koji odmah se neko javi kad pričate o dečijim pravima, pa kaže, šta je sa obavezama? Jedno ne isključuje drugo. Znači, prava vam ne oduzimaju određene obaveze. Međutim, postoji i elementarna nerazumevanje koncepta dečijih prava. Vi kad pogledate zaista prava tamo po Konvenciji Ujedinjenih nacija o dečijim pravima, to su bazične stvari. Znači, tu su zdravlje, obrazovanje, pravo na identitet, pravo na igru, na primjer. Nema tu nekih, nego ljudi iz nepoznavanja materije često zalutaju. A ovo što pričate o autoritetima, opet bi se vratila na porodicu. Znate, mi ponekad previše očekujemo od obrazovnog sistema. Ja često, prateći kao profesionalac sadržaje po društvenim mrežama, po medijima, pa često vidim da roditelji malte ne očekuju da u školi dete krene da bude, dobije neke vaspitne okvire, ajte obrazovne. Znači, ako se u porodici te stvari omaknu, vrlo je teško da će kasnije u sistemu da se to nadoknadi. Zato je rani razvoj, taj predškolski uzrast deteta, toliko važan. A što se autoriteta tiče, pa moramo o tome kao društvo da vodimo računa. Ko su društveni autoriteti? Šta deci nudimo kao društvenu sliku? Znate, dete ne živi u balonu. Ono posmatra medije, posmatra svoju porodicu, posmatra ulicu. Znači, jako je važno da kao društvo ponudimo ispravne modele, pojedince i društvo u celini da bi se deca razvijala. Nisu deca odvojena kao u nekom balonu, pa su sad odvojena od celine društvene. Dakle, društveni aspekti kakvi god da su, apsolutno se prelivaju na dete. I to je nešto o čemu opet mi odrasli moramo da vodimo računa. Znači, neće, hoću da vam kažem, neće deca vratiti autoritet obrazovanju, nego će vratiti sistem i vratit ćemo mi roditelji koji ćemo taj sistem slediti. Upravo. Da se prošetamo kroz ovu narednu nedelju, dakle, Dečija nedelja počinje 3. oktobra, šta će se po danima dešavati sve do 9.
Otvaranje Dečije nedelje, Palata Srbije, 3. oktobar, tradicionalno važan događaj na kome se okupljaju donosioci odluka u ovoj oblasti, upravo da između sebe porazgovaraju o tome šta im je činiti, gde se nalazimo trenutno, šta je sve urađeno, šta je dobro, šta bi trebalo menjati, šta treba unaprediti. Već drugog dana, 4. oktobar, Narodna skupština koja svake godine otvori vrata srednjoškolcima iz cele Srbije. Mi uvek kažemo da je to 20 opština, verujte mi, bude ih i po iz 35 opština srednjoškolaca. Važno je da dolaze i deca sa rurala, da o tome jako vodimo računa, da dolaze deca sa raznim razvojnim teškoćama. Zašto? Deca koja žive u različitom kontekstu. Da čujemo šta su njihovi problemi ove godine. Kao što pomenuh, bave se praktično zaštitom životne sredine i to iz svog ugla, moje pravo da živim zdravo. I to je vrlo interesantno, upravo videti i čuti kako deca vide taj problem. Znate što je tu zanimljivo? Kad dete prenosi poruku, ona je mnogo snažnija. Ako mi osnažimo decu da izađu među roditelje, odrasli, svet i kažu mi želimo da imamo zdraviju životnu sredinu, ta poruka je mnogo snažnija jer njima pripada budućnost. To je tako, to nije floskula. Tako da ne samo da je važno da ih osnažimo, ne znam, da gase vodu kad pere zube, da gase punjače kad ne pune telefon, to se lako nauči. Mnogo je važnije da budu glasnogovornici među svojim vršnjacima šta je ispravno i na koji način ćemo zaštititi planetu i za njihovu decu. Elem, drugi dan smo prešli i onda imamo trećeg dana, uvek vodimo računa da imamo jednu ekspertsku debatu ove godine, znači u medija centru, šta detetu treba da raste do neba, podrška porodici za podsticajno roditeljstvo u ranom razvoju dece. Biće tu i studenata pedagogije i eksperata i nećemo se baviti porodicom u užem smislu, znate, bavit ćemo se i hraniteljstvom i nekim drugim alternativnim oblicima roditeljstva, jer za dete najvažnije je da bude u okviru porodičnog, prosto da bude porodični okvir. Četvrtak, uvek rezervisan za kulturu i stvaralaštvo za decu, dodela književne nagrade Neven i priznanja dobra igračka. Ove godine dobitnici Nevena su Boris Kuzmanović za ilustraciju i Jasminka Petrović za najbolju knjigu u oblasti beletristike. Nagrada za popularnu nauku, nažalost, nije dodeljena jer prosto nije stiglo dovoljno naslova koji su zadovoljili kriterijume nagrade, što nam je jako žao, ali radit ćemo na tome da izdavači dobiju prosto neku vrstu ideje šta to nedostaje. Dobra igračka odlazi ovog puta proizvođač igračaka Revolucija. Jedna nagrada za dobru igračku. Kako je to igračka? Vrlo zanimljiva, interaktivna igračka koja je igračka, istovremeno i knjiga i slagalica i rebus. Upravo žiri će to bolje obrazložiti. Dobro, ali podstiče decu i na kreativnosti, da promišljaju, vjerovatno i logika. Tako je. Inače, evo mogu sad da najavim prvi put kod vas da ćemo da radimo na redizajnu priznanja dobra igračka, tako da sljedeće godine nek to bude iznenađenje. Ali evo, za proizvođače igračaka imaćemo neke lepe izmene u tom konkursu. I u Narodnom muzeju, u Atriumu Narodnog muzeja se dodeljuju dobra igračka i Neven. 13 sati događaj je otvoren za javnost, četvrtak, 6. oktobar. Petak u centru Šumice, ako bude lepo napolju, ako ne, eto nas unutra, Dečiji festival koji će okupiti preko 300 osnovaca iz Beograda i okoline. Pa, kako da vam kažem, igrovne tačke, dramske tačke, ples, pesma, dečije stvaralaštvo, mi vidite kako to ide. Prvi dan govorimo odrasli koji rade za decu i stvaraju za decu, ovo su možda neki budući stvaraoci za decu, a danas su deca koja treba da se druže. Subotu smo pominjali podcast Roditeljstvo kroz generacije. To će biti nacionalni događaj, streamovan, tako da će svi građani moći da ga prati, jer što je mnogo važnije, smatramo da pisano postave pitanja na koje će stručnjaci odgovarati na licu mesta. Kako ćemo moći da pratimo događaj? Link će biti upućen, bit će događaj streamovan preko Facebooka i svi apsolutno će moći da obavestimo javnost. I da prate i da učestvuju, to je dobra stvar. I imamo još samo toliko vremena, kako zatvarate manifestaciju? Ne zatvaramo je. To je znači poruka Prijatelja dece Srbije, Dečija nedelja mora samo da se otvori, ne zatvaramo.
zatvaramo, ali je zato 7. dana počinju da se u javnosti pojavljuju prvi radovi konkursa Šta mi treba da rastem do neba. Znači, pozivamo svu decu iz zemlje i regiona da nam se pridruže i pokažu nam šta im treba. Hvala mnogo, Iva. Poruka je jasna. Dakle, nema zatvaranja manifestacije jer o deci moramo da mislimo tokom cele godine. Ovo je samo podsjećanje na to.